Namjerno kasnim par minuta, znaš, nisam htjela doći ranije da ne ispadne da ne mogu dočekati da te upoznam. Dobro, nije par minuta, nego 15, ali okej. Okay. Seljačina, otvori mi vrata. Ja bi tebi trebao otvoriti vrat. A Bože, sve ti je... A kud si krenuo, ajde, jebo. Malo više. Šede. Eno, na profilno imaš malo ljepše zube. Stari moj, na profilno izgledaš više. Gdje ćemo? Nemam pojma, hoćemo tu. Gdje ja da sjednim? Ma sjedi gdje hoćeš, šta je? A, krkane, idiotski. A mogu si me i u neki restoran dovesti. Šta ti, to je skupo. Konobar. I čo? Meni samo čašu voda jer ne znam koliko ćemo se zadržati, ne znam koliko ova može popit i ne znam koliko će me to sve doći. Molim vas, dajte meni čašu vašeg najboljeg vina. Ma dajte iz rinfuze neko. I ovako, na početku ćemo malo trabunjati ovim trivialnim temama, da probijemo led. Dobro, sad ja moram kao što duže održavati razgovor kako ne bi nastala neka ona glupa, neugodna tišina, jel? Eko, ful te slušam što pričaš, a zapravo nemam pojma što si upravo rekao. Jer si mi trenutno ful napet. Gle, ja ću se praviti da me zanima sve što tebe zanima, lagat ću da volim sve što ti voliš kako bi ostavio neki bolji dojam. Ti da kažeš, na primjer, da ti je pašteta delicija, ja bih rekao vrh. Gdje je ova s vinom? Ko i alko se. Sad će. Mrš! Ako me u bilo kojem trenutku pitaš s koliko sam muškaraca spavala, ja ću ti reći da sam spavala s manje njih nego što zapravo jesam. Kako ne bi ispala, rado dajka. Ako ti u bilo kojem trenutku mene pitaš koliko žena sam spavao, ja ću slagati da sam spavao s više njih nego što jesam, da ti stekneš dojam da ja znam što radim u krevetu. E, pazi sad ovo. Napravila sam popis gostiju, sredila bendi salu, rezervirala smještaj na Medenom mjesecu i kupila nam zajedničkog psa. Znači, lik, sve sam ladno bez tebi isplanirala. Baš nešto gledam, jesu ovo prave? Jel mogu pipnuti? Ali su ti moje sise tako velike. Push up čini čuda. Stara je, kako si dobra. Moram ti reći da bi te kresno ko šibicu, ono. Osjećam miris seksa u zraku. Da se pita moje nagone, ja bi se sad kresnula s tobom. Ali kao kafiću smo, pa neću. Konobar! Ica! I znaš šta, ja ću sad praviti dok je ona tu da lagano u slow motionu posežem za svojim novčanikom. Ponudit ću ti se da platim, ali zapravo te samo testiram u nadi da ćeš ti ipak platiti. Pa i mogla bi platiti, ali izvadit ću ga ja. Izvati ga može. O, koji debe ona čari. Šta pričaš, to su računi. Sad se ja pravim da mi nije bitna cifra, u biti molim Boga da mi ne odbiju karticu. Ja? Kako ti je to slika tu? To je od tetke. Ništa, evo, sad ćemo lagano... Hvala Bogu. Kako je smotan, sako mi trebaš? Sako, šta, tu ti je sako, nosi ga. Krkan, seljačina, ne znam šta bi rekla. Hoćeš proći s ove strane ili ćeš tu? Ne znam gdje da prođem, a hej, znaš šta, i za tebe ću. A možda voliš sljedeća, vidjet ću. Volim ja sve. Otvori mi vrata, ajde. Ja opet sad, jel? Ja prva. Ja sad ne znam jel da te poljubim, da ti mahnem, da ti dam high five, da te pozovem na drugi spoj. E, lik, znaš koliko bi te sad htjela poljubit, ali očekujem da ti to prvi uradiš kako bismo zadovoljili uvriježenu formu idealnog prvog spoja. Aj! Ne, nisam dobra.
prvo uradiš... Ne, prvi uradiš. Čekaj. A možeš kako... Okej, okay, mislim, kakva je situacija, Kiki? Ako bilo koju trenutku ti ne... Znaš šta, sorry, ja... Skujiš. Isu, baš. Ali ovo je su... Pazi sad ovo. Ne. Pazi sad ovo. Čekaj sam malo, daj malo, čekaj. Aha, od tu, idemo opet, okej. Okay. Šta, šta? Šta? Slušam. Čekaj. Ne, ne, ne!